U narednih 90 sekundi Stefan Leković ne sme da kaže da i ne. Kako si danas? Odlično. A da li se dobro osjećaš, da? Izvanredno. Lepo si spavao, odmorio si se? Možda. Nisi imao prilike danas da pokisneš? Jesam. A bilo ti je jako vruće ujutru? Tačno. To znači da smo danas promenili sva godišnja doba ili možda ne? Možda. Možda. Dobro, da li znaš dobro koje su pravila ove igre koju sada igramo? Znam odlično. Šta ne smeš da mi kažeš? Reću ti posle emisije. A nećeš sada? Da li bi možda ipak? Kasnije, molim se. Dobro, kada tako lepo pitaš, može. Reci mi, da li si imao priliku ovog leta da ideš na more? Jesam, u Egipat. Nisi išao na planinu? Nisam. I dalje nisi pogrešio, a da li si sada možda na nekoj planini? Jesam. I kako ti se dopada? Lepa planina. Sad je ko grad, ali lepa planina. Da li imaš vremena od treninga da malo prošetaš? Imamo trening, imamo vremena da prošetam. I dobro, jedna greška. A da li si danas šetao? Nisam. Da li si danas igrao fudbal? Jesam. Da li si igrao košarku? Nisam. Da li si gledao tenis? Nisam. I da li ti je fudbal omiljeni sport? Tačno. Od kada treniraš fudbal? Od 8. godine. Da li je tvoj brat bolji od tebe? Možda. To je to, isteklo je vreme.